Tanti, adesso che c'è Pa nemam taj osjećaj zato što naravno ja sam to, to je bilo davno, pre 20 godina. I, ali tačno mogu da osetim kako se osjećaju ova deca sad koje se pojavljaju na sceni, da, da. Tačno mogu da doživim to što oni ovaj, doživljavaju i preživljavaju. Sve je bilo drugačije, da, da. I narod je bio ovaj, drugačiji, naravno, i novinari su bili drugačiji. Ali vi ste iz tog vremena i vi ste drugačiji. Moram da vas pohvalim, da. Znači, nekako promenila si se i tim mnogo, ja se sjećam mnogo bolničkih pantalona, pa kratke frizure, pa svega što si tad furala. Danas vidi je kakav prava ta pica. Hvala. Reci mi, hvala. Koji je deo tog da značimo perioda tebi bio? Ulica Pričković je zadužena za haljinu. Ja ubiće me što sam skinula ovaj deo koji ovdje ide, ovaj ispod, pa korset je trebao da ide ispod, a ja, ja sam ga skinula i zato sve vreme ovo namešta haljinu. Ali prosto da, da, da bude komotnije, ne volim kad mi je sve tako. Ovo? Pa nije loše, s obzirom da imam dvoje deca. Ja slušam nove pesme. Čujem Draganu Mirković. Stvarno, a mnogi mi to kažu. A negdje sam i ja to subjektivno doživjela, to da kad sam pevala pesmu Lečim se životom, da sam ja u stvari rekla, baš sam Peri rekla, Peri Stokanoviću, pošto je to njegova pesma, ja sam baš u jednom momentu rekla, zašto ja zvučim kao Dragan ovdje, ljudi, šta je ovo? Pa valjda od tolikog slušanja, verujem, ja nju slušam od malih nogu i toliko je volim i negde sam se saživela verovatno sa njenim glasom, nemam pojma, to je ostalo u meni, ona živi kroz me. Da, a da li ćeš je poslati da čuje da tuđinu miše, da čula pesma? Pa ona je čula, nego je prosto u nekoj gužvi i nije mi odgovorila, ja sam joj i pesme šerovala i sve to da pusti na svoj Instagram, ali ona bi verovatno šerovala, nisam videla, možda i jeste sad, ne mogu da kažem, ali očigledno da je nešto zauzeto. Čekaj, ako bi si pesmu posvetila svom sadašnjem? Pa njemu bih, nisam za sad ništa njemu posvetila, pošto sad u ovim svojim pesmama još uvijek tugujem. To mora prosto tako da se u pesmama odboluje, pošto mi sad i volimo da negdje tugujemo malo. Tako da ćemo još malo tugovati i ajde da kažem prestaćemo sa sljedećim albumom, će to definitivno prestati, ja mislim. Pa mora malo da mi se veri, znaš, zato što moja publika, naravno, šta je prošla sa mnom i šta je preživela ovaj agoniju jednu kroz moj život i negde prosto im, ja mislim da im dugujem tako te malo tužnjikave pesme u kojima će se oni, naravno, pronaći, a u kojima će prepoznati tu moju emociju kroz koju sam ja prolazila, da kažem, nekih godina kroz svoj životni period. Ono što mi zanima, i jubilej je za grandu tvoje grupe, da. Svi negdje pričaju o toj, tom grupnom koncertu, a onda negdje kao nagrađaju da si ti jedina pričaju, koja pa pričaju da će biti neki grupni koncert, a onda nagrađaju da si ti jedina koja poči taj koncert, da jedina neću da se svoje. Ispljuvaše me oni. Ovaj, pa nije, nema pojma, ja sam neko ko, pa, kako da kažem, smatram da, to se negde smatram nekom mojom zrelošću, da kažem, i mojom odgovornošću, da negde mislim da ako nešto treba da se dogodi, to će se i dogoditi. A ako me baš pitaš za taj naš zajednički koncert, ako je već trebao da se dogodi, on bi se već i dogodio. Tako da, otkud znam. Kako si zamislila loš koncert? Kako će se izgledati na svoj koncert? A kako bi to izgledalo? Ko će biti gosti uopšte? Naravno da jesam i razmišljala sam o gostima, to bi bili neki verovatno moji dugogodišnji prijatelji koji se bave stradom. Onako bi bilo u nekom mom stilu, da kažem bajkovito, nemam pojma, to bi bilo negde, ja bih najviše od svega volela da sve to, da moje publike oseti moje emocije onako kako treba da ih oseti. Malo pre sam baš i napomenula da bih voljela da napravim neki putić do moje publike, onako da mogu da se krećem kroz publiku slobodno, da im priđem, da ih zagrlim, znaš, da tako negde
da, da nemamo tu neku da vizualno samo ljubav, već da, da i osetimo neku interakciju, naravno zajedničku, da imamo i da oni osete moju energiju, takođe da ja osetim njihovu. I to mi je negdje želja da, da mi se to ostvari, jer to je neka ta ljubav koju ja nosim u sebi i naravno da to moja publika zasluže i oni to osjećaju i zato mi ostaju i do kraja na nastupima. Na nastupima mi ostanu od početka do kraja, niko ne ode, bukvalno, istina. Kada imamo veliku srpsku pravoslavnu mrsnu svadbu? Joj, ne znam, ljudi moji, ne znam, ne znam, samo da sam živa i zdrava, ja to samo govorim. Kada prođe arena, naravno, 9. novembra najavili smo tu arenu i kada sve to prođe i kada ono, budem ostala od kuće, da razmislim šta ću, koga ću da zovem od zvanica i ovaj... I Dragana Mirković će da peva, naravno. Dragan Gaga će pevati, naravno. Tako da, eto, tad, kad se smirim, kad sve ovo prođe lepo kako treba i... I onda da rodim sebi jednu bebicu. Wow. I mom mužu. Možeš imati da pitan za kraj, evo. Dižiš da ja radim. Ja sama dajem neke naslove koji jako lepo, evo za kraj pitanje. Jako lepo, ja znam celu tvoju poziciju. Znam naravno, kratu, sesu. Naravno. Svi se na okupu. Jedno vreme ste imali jedan kao mali neki procep koji nije bio baš kolje. Naravno, mama naravno. I tata, kakav je osjećaj kad ste svi zajedno ponovo na okupu i kao jedno ste? Pa to je, mi smo negde vezani, zaista smo negde vezani, ja kažem kao u onim španskim serijama, bukvalno smo svi toliko vezani da ovaj, nerazvojni smo. Možda nas je malo poremetio, naravno, taj moj život gde sam živjela u inostranstvu jedan period i onda smo u tom periodu bili razvojeni, ali sada sam tu sa njima, naravno, i viđamo se baš redovno, osim kada sam sprečena da ih vidim, a to je ove pripreme, naravno, oko albuma, oko koncerta, oko, naravno, ako imam nastupe, vikendom, ne sećam se kog vikenda sam bila sa njim, znači, to mi je žao. Evo mi te želimo od srca sve najbolje da se to pesme konačno nekako. Hvala najljepše, hvala vam. Hvala vam i čekam vas i pozivam vas. Thank you.